Jedino krupno pitanje po meni jeste koji je ekonomski model koji mi želimo. I to zaista jeste nešto oko čega ljudi treba da se opredele, da budu svesni kako žele da funkcioniše ekonomija njihove države. To mislim je krupno pitanje. Ovo ostalo pitanje, to su, ok, možemo da kažemo da je svako pitanje, ako je nekome važno, onda je to važno pitanje. Ja to tako doživljam. Ali mislim da možda nije dobar tajming i trenutak da sad mi gubimo vreme ili ajde da radimo i na tim stvarima i da razgovaramo i o tome, dok paralelno s tim rešavamo ove druge stvari. Ali mislim da ne rešavamo ove ključne i krupne stvari, upravo zato što ljudi nisu prvo dovoljno upućeni u sve to kako to funkcioniše. Niko nas nikada nije pitao, nego prosto su nam rekli to će ovako da funkcioniše, ovakav ćemo sistem da imamo i kraj priče, nikada se nije razgovaralo o tim tema. A drugo, ljudi nisu možda dovoljno upućeni u to kako funkcioniše demokratija. Demokratija podrazumeva konstantne promene. Kod nas toga nema, mi nemamo tu demokratiju. Kod nas je demokratija postala ružna reč pre nego što smo uopšte dobili demokratiju, jer ovo što ljudi kritikuju kao demokratiju, to nije demokratija. Dakle, to je neka iluzija o demokratiji. To je nešto što je neko zakačio da se etiketu i rekao ovo je demokratija, a to nema veze s demokratijom. Demokratija podrazumeva pre svega da se svaka loša vlast menja, ne da se traži spasitelj. To je ono što našem narodu nikada niko nije objasnio, nikada im nije niko rekao, oni su izašli na izbore misleći sada tražimo novog Tita na početku kada se uvelo višestranačje u Srbiji. Sada tražimo nekog novog ko će da zameni onog Tita i Dola koji smo imali iz prošlosti ili nekog kralja koji smo imali iz prošlosti, a to demokratija nije. Demokratija podrazumeva da imate jake institucije i da imate administraciju. Meni se mnogo više ta reč sviđa nego vlast. Da imamo administraciju, dakle ljude koji su službenici, koji će da služe svima nama. Koren reči službenik je sluga. Dakle, oni su tu nama da služe, da sprovode volju naroda. Ne da oni dođu da lupe šakom o sto i kažu, bit će tako kako ja kažem. Ja znam da mi imamo možda tu tendenciju da biramo snažne vođe i lidere i tako dalje. To nije zbog nekog našeg mentaliteta, to je zbog našeg istorijskog iskustva. Mi smo takve lidere imali kroz istoriju, kao i mnogi drugi narodi. Oni su drugi narodi shvatili da može to da funkcioniše drugačije, da može da bude nebitno ko je premijer ili predsednik, nebitno do neke određene mere, ako funkcionišu institucije i onda možemo da pričamo o nekim nijansama. Kod nas to nema, jer nismo nikada to iskusili. Dobro, glavno pitanje je da li, pošto smo naveli spisak pitanja na koje odbijamo da damo odgovor, da li je vreme i mesto davanja tog odgovora izborni dan? Ja mislim da... Ili se i tu ništa ne može promeniti? Ja mislim da su ljudi ubijeni u pojam, velikim delom, da misle da ništa ne može izborima da se promeni. Uh-huh. I onda, otprilike, poput samo ispunjujućeg proročanstva, oni sami izaberu opciju koja im se ne sviđa, ali za koju očekuju da će da se desi. I onda ljudi, to nije svojstveno samo našem narodu, to je svojstveno mnogima koji nisu imali to demokratsko iskustvo. Mm-hmm. I onda se mi ponašamo kao u onoj priči kada je jedan gospodin primio, valjda Vuka Drašković, još početkom 90-ih u svoj dom pred izbore i sve se on složio sa Vukom i tako dalje. Glasat ćete kad dođeš na vlast. Glasat ćete kad dođeš na vlast. To je pogrešno shvatanje demokratije, ali taj duh živi do današnjeg dana. Da li je onda osnovno pitanje, želimo li mi demokratiju ili ne? Imamo li mi građane ili podanike? Da li smo krenuli iz kolektivizma ka individualizmu ili smo i dalje stado koje traži pastira? Suštinski građani žele da imaju jake institucije. Oni možda ne mogu to da zamisle ako nisu imali iskustva sa tim, ali to je oni koji su, pogotovo oni koji su živjeli u inostranstvu i videli da stvari mogu drugačije da funkcionišu, ili oni koji imaju viziju, prosto da zamišljaju da bi to moglo drugačije da funkcioniše, ljudi kada bi osetili to malo. Znate, narodi koji imaju pravu suštinski demokratiju ili makar nešto što najviše liči na demokratiju, ne možemo da kažemo da postoji ona čista 100% demokratija bilo gde, ali sigurno da postoje bolji sistemi i ako bi ljudi osetili jednom bolje, oni teško idu na gore, nazad. Znači jednom kada osete da mogu da odu, da završe neku birokratsku zavrzlamu bez podmićivanja, bez korupcije, bez da nose nekome piće, bez da cimaju nekoga i traže vezu i tako dalje, oni će kažu pa ovo je bolje. Ovako bolje funkcioniše. Ne moram da trošim novac, da podmićujem, da se osjećam loše što to radim i tako dalje. Nego sistem funkcioniše, apliciramo, dobijemo, ćao. Znači, jednom kad bi to osetili, pa neko posle im kaže, e sad moraš da potplatiš. Oni bi rekli, šta da potplatim? Pa juče sam dobio sve kako treba, imam pravo na to. Znači,
kada bismo mi jednom osetili da mi možemo na izborima zaista da promenimo stvari i da promenimo nekoliko puta te vlasti i da vidimo da sistem funkcioniše, da možete da dobijete posao bez obzira da li ste u stranci ili niste, da možete da za svoju decu obezbedite uslove da oni ne odlaze iz Srbije da bi se ostvarili, nego mogu da se ostvare u svojoj zemlji bez da progutaju svoje dostojanstvo, bez da se učlanjuju neku stranku, bez da gaze neka svoja načela, da mogu da ostvare svoj ljudski maksimum u ovoj zemlji, ljudi bi rekli, pa zašto sada se vraćamo na ovo staro? Znači, mi to nismo iskusili nikada. I malo je izazov objasniti ljudima kako bi moglo da funkcioniše. Mnogo je lakše objasniti nešto što razumemo, prosto zamislite da vozite neki auto koji užasno loše ide. I nikada niste vozili bolji auto. I onda neko kaže, pa postoji bolji auto, oni ne mogu to da osete, ne mogu to da razumiju. Pa to je moj auto, on je takav. I onda sednete recimo kod drugog nekog auto i vidite auto ide bolje. I kaže, pa vidiš da može bolje. A onda već on može da zamišlja, pa možda ne mora da bude ovako, pa će onda da stremi ka tome i tako dalje. Znači, ljudima treba pokazati da može bolje. Ako može bolje, ja verujem da onda bi ljudi izabrali to bolje.